ili živi. Jeftović. Ja bih zamolila danas prvo selektora Borisa Vukelića. Što se tiče našeg tima, prvo mogu da kažem da su i Marko i Sale spremni, odlično su odradili pripreme, zaobišle su ih povrede, što je isto najbitnije. Sada nam predstoji da sačekamo 25. i da nas posluži malo sreća i u žrebu i svi se nadamo odličnim rezultatima. To je što se tiče ovako ukratko stanja, svi su i uzbuđeni, jedva čekamo da počne sam šampionat. To je pozitivna trema samo. Sve što smo hteli da sprovedemo, sproveli smo, tako da što se tiče nekog treninga i utreniranosti, spremni smo. Sad, da će ta forma izaći na ovim olimpijskim igrama, ja se nadam da hoće. Kao što je Boris rekao, mnogo toga zavisi od žreba. Ja očekujem malo povoljniji žreb nego zadnje dvoje igara gde sam ispao od polufinalista i to sve za 1 poen. Nadam se tu malo više sreće i nadam se nekom plasmanu među 16 četvrtfinale, da bi bilo sjajno. Sve je to mnogo daleko, treba proći prvo kolo, pre svega dolaze mnogo jaki igrači već u prvom kolu, posebno pošto sam nosio ovog puta među 32. Ne znam, sutra ću mnogo više moći da kažem kad budem vidio žreb.